I pozdrav svima. Danas otključavamo pjet kolibe. Od toga su tri moje, a dva gospodin Joner. Prvo ćemo otključati moje, da ne bi ovaj papan plako, a onda ćemo njegove. Da bi dobio neki sjajan krš. Idemo. Kaži mi, je li prvo da otključavam plavo ili crveno? Znači plavo. Evo su ključi. Znači prvo plavo, a imam četiri plavave, brat. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci, peci, pec. Prvo plavo. Evo ga. Lele, lale. Može da je nešto dole, to. Ajde. Ma da ga droknem ovdje, pa šta bude, bude. A? Use key. Odbrojavaj. Odbrojavaj. 3, 2, 1. Bum! Vrti se. Ajde. Nešto će, neko govno će sad iskoči, imate, mogu se kladiti. Pa ne znam da li da se radim ili ne. Dobio sam neke čakarma felne, vrti. Evo ću ih ekvipujem. E, pa ti će vidiš sad. Jel ih vidiš? Dobro. Ne znam. A brate, mogu sam da dobijem ovog Dominusa, be? Eve. Dobro, čuti, meni je bi bilo najbolje nešto do ova dole. 4. Ali dobro, i ove felne nisu opasne. Ali samo da ne dobijem ova govna neke tetovažove na igre. Ove tetovaže mogu na svako lobe, papa nebe. A, da. Dobro, da otvaram sad ovaj... Evo, da, piše da treba 6 dana prođe. Da otvaram crveno. Lele, vrate, gledaj ovo. Iđi, pimpi. Ajde me, odmah ću ga otvarati, ko zna šta će biti. Yes. A neki dupičko, mislim joj ništa. Lili lali. Ajmo. Pulongar sam dobio, me, bate. Pulongar. Neko govno, bate. Lili. Govno neko. Nije bez skin, be, nitro, be, pulongar. Pa odi kod tebe pa će vidiš. Govno je, bebe. Ajde, brate, nisam dobio ništa, ono, baš da se iscio. Ajde, ovaj srednji. Ču ga otvaram odmah, ne mogu se napinje, be. Ču, lažem, bate, snima se, be. Buljča, be. Oću, pazi, ovo ili ovo. Ajde. Yes. Ajde, ne mogu se napinjati. To je moj zadnji ključ, poslije me boli pat kad budu se vrteli tvoji. Ne! Za malo, vrate, tako umir da dobijem me, vrate. Neko govno tetovažu, vede. Neki re, ovaj be, breakout Shimbuya. Govno, bevate me. Mš, be. Mš. Sraj. Mš. Sad će, ti dobiješ neko govno, mogu se gledati. Mš, be. Ču ti otvaram prvo crveni, da crkneš. Hehe, crveni. E, važi, ćao, mora da idem.
I mora te bane ovde. Koje hoćeš, imam, pa imam sad tri plava, ne znam koje je tvoj. Aj, biraj, hoćeš prvi, drugi ili treći? Prvi. Dobro. Hoćeš da malo vrtim ovde ili hoćeš onda da kliknem ključ? Yes! BOOM! Sad kad dobije neka kola, joj, jebaću. Vrti se još. Brate, ne mogu da vere, ne mogu da vere, brate, ja ne mogu da vere. Jebem te, usta te, neću da igram, ajde mrš me, neću me, brate. Ej, ajde, brate, ko si ti? Aj, čao. Brate, neću. ne mogu se nerviram, brate. Znači, zna, ali pazi, ja viš da si džubre, brate, ali džubre si, brate. Puje me. Mršpe, dobio si Dominus GT. Zibante. Šaj se, dobio si ga, vem te uste. Ja, ne mogu da vera. Mršpe. Čekaj be, baš ti ga stavim da ga vidiš. Kako samo da vidim kostuma iz... pa to sam se sad citio, pa sam se čuta. Evo ti zelenje ceo. Kakav buljča be, vrate. A viš da te, a pazi, kad sam oko pre snimanja, kad sam rekao da će dobiješ kola, ću ja dobijem neka govna, evo. Potvrdi, vrate. Ako ne, be. Ej, znaš šta, ne mora da mi otplaćuješ ovih 2 eura, ništa, nije problem. Čekaj be malo da ga našaram. Još u FL ne, vrate, le. A, sad ću imati. Ovdje ide nešto zajebano. Ti si be govno. A? Si. Dobro, ajmo. Voleo bi. Da otvaram crveni. Crveni sigurno. Crveni sigurno. Sigurno 100% sigurno. Odma ili malo da ga vrtim. Sa, e, a pazi ovdje kad dobiješ isto, kad dobiješ, ja sam teo, brate, ovdje onaj Portalius, Nitro. Mnogo dobar. Da otvaram. Da kliknem yes. Kliknuo sam. E, sad mnogo hoćeš, brate, ja ništa nisam dobio, hoćeo. Vrtiti se još. Jel me se bavaš, be, ovo mi si kola dobio, vrate. X debil MK2, vrate. Ja neću, vrate. Aj, be, moš, be. Ću, be. Čekaj da se smirim, vrate, ne mogu. Kako govno, čovjek. Kako govno. Kako govno. Ne mogu da verujem, vrati, da su mene tri usrala i da si ti, ti si be ciganin, be vrati, dobio si 2 auta. Kako djube. Bo nije problem. ne, nije problem. Koji tub? Ovaj auto mi se sviđa. A tun ili sweeper? A sweeper? Pa to si isto dobio. A ne, to sam ja dobio. A pa da, ali piše sweeper poligon. Uff, koliko sam si iznepeo, vrati. Mnogo mi je ovo teško.
A pazi, a čekaj, ja sam rekao, brat, neću ovo više da radim, brat. Ne može da podnesem ovo, ajde, čao! Ništa, će napravimo da je presek, da ja mogu ovaj klip da pustim se uplauduje. Da vide ovi ostali ljudi koliko sam ja tuga. I to je to, vidimo u sljedećem klipu.